slobi na veze. Zbog čega tako, tako misliš? Pa ja sam to već izjavila već tri puta za stolom ovde, već su me pitali da li gledaoci ili ne znam ja, da li igra istine bila, nisam sigurna. Već su me pitali i rekla sam da neće, to je moje mišljenje. Jednostavno smatram da to tako neće opstati. Videla sam, znam kakav je on, upoznala sam nju, delimično, mestimično, ali to je moje mišljenje. Sad ja im želim svu sreću, nije da im želim zlo, ali smatram da neće opstati. Kažeš da želiš svu sreću, a da nekako čini mi se da nedeljama unazad slušamo o tome kako sa strane govoriš o tome da ta veza nema nikakvu budućnost. Pa ja im želim svu sreću, ali smatram da neće opstati, objektivno gledano. Ali ovako, što se tiče toga, ja želim Slobodanu sve najbolje u životu, mi smo završili što smo završili i to je to. Ali nije kontradiktorno zato što objektivno mišljenje je to da neće opstati, jer ja Slobodana vrlo dobro znam. A kako sam upoznala i nju, vidim da tu baš nešto i neće biti ove budućnosti. Ali neka me ovaj, demantuju, neka... Ovaj, ja im želim samo svu sreću. Hvala, Kija. Ti možeš i sporije, Miki, mi ćemo te savršeno razumeti. Moje pitanje za tebe glasi, rekao si da... Da, ja sam, priznajem. Rekao si da je Sloba shvatio da Luna nije za njega, ali da sad nema nazad. I rekao si da si ti na njegovo mesto da bi ih obe oterao u tri, pa da ne nastavljam. Zato što ni jedna nije za njega, pa me zanima šta to znači. Ja sam to... Rekao, nisam njemu rekao da je shvatio da Luna nije za njega, možda smo ja i Bora pričali, ali kažem da sam na njegovom mestu, pošto čovjek, desilo se u prošloj nedelji da gledamo 5-6 snimaka gde ga blate, što Luna ugovara, što Kija. I onda pomislim, šta će on čoveku ove žene koje ga pred strancima, umjesto da ga brane, pa makar bio i usran i upišan, njihov je, od ove je bio, od ove je sada, umjesto da ga brane, one još dolivaju ulje na vatru i ovako ga svi osuđuju i napolju i ovde ugovaraju ovo ono. Ja da sam njemu, on je uradio to što je uradio. Njemu jedino što preostaje, da sve otera tamo gde sam rekao, da nađe treću devojku i da kaže i publici i novinarima i svima i kaže nosite se svi, radim ja šta ja hoću. Naravno želim da im uspe veza. Činjenica je da se vole oni Luna, da ga Luna mnogo voli, da on Lunu obožava, da je mnogo volio, ali činjenica je i da to ne funkcioniše svaki put najbolje i da dolazi često do svađa, kao što vidite i on je povređen, ali dobro, Bože moj, valjda to u svakoj vezi je tako. Isto kao i Kija, želim im svu sreću ovog sveta, živi do kraja, život zajedno, sad to je moje mišljenje, sad, mišljenje koje dupe svakoga ima. Isto mislim da ako, ko što je ovde, ako se budu svađali oko sitnica i gluposti, ako se ona bude na njega ljutila zbog budalaština, ne može to potrajati, to ne može trpiti niko. Pri tome ja, ne da branim Slobu, što ću ja kao dobar sin, ja mi za Slobu ovde nije kriv ni za jednu svađu sa Lunom. Nebitno. Ne stajem na njegovu stranu. Jer on dečko je normalan, to ovo, ono, ali i on mora da shvati da je ona mlada, šta ja znam, tako, kako to već ide s mladom devojkom, plahovita ili šta već, kako koji izraz da upotrebim. Ali da, mi isto mislim da ne njihova, bilo čija veza, i Anđel i Teodora ne mogu uspet napolju jer se isto non stop svađa oko sitnica, non stop neka frka, ovo, ono. Ovi dvoje jedino što oni ne gledaju drugi, oni gledaju samo jedno drugo, vole se, ali nešto tu nešto ima. Vidite i vi, onda gledate zadrugu, kada mi da pratite. Ništa ja nisam rekao što vi ne vidite. Ali ja moram da te vratim malo nazad, zato što si ti rekao da je Sloba shvatio da ona nije za njega. Ne sam ja to rekao. Pričao si u razgovoru sa Borom. Sa Borom? Pa moguće da sam rekao. Možda, to je moje mišljenje, nije Sloba to meni rekao. To je moje mišljenje, to ne znaš da sam ja u pravu uvek. Uglavnom jesam, ali možda za to nisam. Možda je on shvatio, ali nema nula nazad, gde će kut, šta će, tu je. Mislim, on ju gled drži kao malu vode dlanu, možda ja grešim, ali... Onda i on, ako nije shvatio... U stvari, šta da se ja, mene krade šta hoće, u stvari. Malo to komplikovano sve, ja sam s dečkom dobar,
Ja njemu ni jednom nisam rekao Luna nije za tebe. Možda ja to i mislim, ali to je, ne treba se mešati. To, ako je njemu dobra, dobra je i meni. Ali vidim šta se dešava, znaš. Posvađate se, ti slomiš ruku. To mi nije lepo da gledam, jer ja dečka ipak gotivim. I to posvađaju su ko gluposti. Ako ste se posvađali pa se pomirite za 10-20 minuta ili sutra dan, to je glupa svađa, to je dečije. Pogotovo gde ste ovde u zatvoru, ovde većina ukućena čeka da se desi svađa između ovih dvoje, između ovih dvoje da bi mi... Aha, Luna, evo je sa ovo ono. Aha, Sloba, evo. Jeste na tom mestu gde treba da čuvate jedno drugo, jer ovde ljudi samo čekaju tuđu grešku da bi rekli, aha, ti si to. Ovde se ne gledaju dobre strane. Ovde se postaje dobar tako što dokazuješ da su drugi loši. E tako, a kad si u paru i kad nekog voliš, njima je najgore. Dobro, to je moje mišljenje. Da, tako je. Evo, reče gospođa rekonvalescent koja se u svakom realitiju bavi tuđim problemima, ne svojim. Ona nje ne bi bilo kad ne bi komentarisala drugi. Šta se vrti oko nje? Ništa. Ona se bavi njima. Tako da, ovo, ja sam to rekao Bori, onako više u... Mislim to, da, ali to ne znaš da sam ja u pravu. Iskreno, meni je ovde jedino Slobe žao. U celom ovom trijanglu mi je žao samo Slobe. Jer Kija nije povređena žena koja pati za njim, kaže da nije dobro da se osveti, pozdravlja dečka u Crnoj Gori svaki dan. Tako da, znači njoj je super broj honorare ovde, ovo ono. Znači, Luna jeste njega voli iskreno, zaljubljena, ali činjenica i da je mlada i da tako pravi probleme da ih nema. Ja, na primjer, s 40 godina ne bi izdržao to. Pritisak, kod prve dve, tri takve svađa, rekao, hvala, doviđenja, prijatno i to je to. Sad, to je možda jaka ljubav kod njih, možda to su. Ja i stvarno isto želim puno sreće, ali napolju kad se čovjek okrene i ode, tu nema povratka. A ovde i da hoćeš, nemaš gde da pomeš. To je moje mišljenje, ali da, Bog da ne bilo tako. Hvala, Miki. Hvala, doviđenja, prijatno.